Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas pravimo jednu predivnu poslasticu. U pitanju je jedna predivna torta i ovog puta pravim sa malinama, pošto mi više volimo maline, ali isto tako vi možete da stavite jagode i da napravite ovu predivnu tortu. Jako je sočna, osvežavajuća, ne ide puno namirnica kao što vidite, pa ostanite sa mnom i pogledajte. Prvo ću da napravim fil, znači treba nam 3 pudinga od vanile. Stavit ću ovde malo mleka od 1 litru, pa ćemo da skuvamo 3 pudinga obično. To svi znamo kako se kuva. Da umutimo samo da nema grudvica. Ovo je jedan klasičan brzinski fil, tako da bez puno muke. I ovde ću od litra mleka da odvojim samo malo. A ostatak ćemo da stavimo da provri sa 6 kašika šećera. Odmah ću da dodam i šećer u mleko. Fina jedna torta, letnja, baš onako prava letnja torta. Ja je pravim stvarno uvek kada dođu ovi topli dani. Inače, ova torta može da se pravi sa jagodama, rekla sam, a mi najviše volimo sa malinama, taj ukus nam je nekako lepši. I moji svi u kući više vole maline nego jagode, iskreno. Ova torta se kod nas zove crveno zlato, baš zato zbog ovog predivnog, kako oni kažu, crveno zlato, zbog malina. Ovo je originalni recept za ovu tortu i stvarno je za mene najlepša letnja torta. Samo da nam provri mleko, skuvat ćemo puding i to je to. Evo sad mleko polako počinje da vri i skuvat ću jedan običan puding na tihu vatru da nam ne zagori. Evo, puding je gotov i sad ćemo da stavimo u vanglicu, da pokrijem lepo folijom da se ne uhvati korica, da nam se skroz ohladi. I sad ćemo odmah da radimo koru dok nam se ovaj puding hladi. Dok nam se puding hladi, napravit ćemo koru. Ja sam odvojila dimenziju pleha 33 x 45, znači tu ćemo da pravimo jednu koru koju ćemo da podelimo na 3 trake. I sad pravimo, znači treba nam 6 jaja, odvojit ću prvo bjelanca od žumanca. I umutit ćemo penasto sa 6 kašika šećera. Jako je jednostavna, stvarno ništa ne ide puno namirnica i jako se brzo pravi. Bjelanca mutimo penasto uz dodatak 6 kašika šećera. Ovde dodajem 6 žumanca, 1 kesicu vaniljinog šećera, 6 kašika brašna stavljamo i 1 prašak za pecivo. I sad ćemo sa ovom silikonskom varjačom ručno lepo da izmešamo, da nam ostane ovako vazdušasto. Rernu sam uključila na 180 stepeni i ovaj patišpanj pečemo 15-20 minuta, onako kao svaki patišpanj. Eto koliko je jednostavno, znači čak i patišpanj običan se pravi. Ja najviše volim torte i kolače gde ide ovaj starinski patišpanj. Kao kad pravimo onaj običan rolat sa džemom, meni je taj ukus najlepši. Uz dodatak malo oraha, isto tako. Sad lepo razvučemo ravnomerno jer ovde ide pecivo, znači stavili smo pecivo i ono će da naraste, a i treba da nam budu tanke ove korice, ne da budu debele. Tako je mekan, kao sunđer. I ovako treba da nam bude tanak, da nam torta ne bi bila debela. I sad ćemo da isečemo, da izmerimo lepo 3 jednake kore. Puding se ohladio, sad ću ovdje da dodam 1 putar i to ću mikserom sve lepo da umutim krem. I onda ćemo da filujemo. Ovdje imam nekih 600 grama malina svežih. Preko prve kore stavljamo maline, ovako ih malo istisnemo da ih ima svuda. Preko malina stavljamo ovaj krem. Krem je prelep, gust, kao pena je.
Ja volim ovaj krem kad pravim voćne kolače i torte. Onda ova torta bude onako baš osvežavajuća, uopšte nije silna, nije slatka. Onako baš letnja, fina. Šta ima lepše od domaćeg patišpanja? Ovo krema i voća. Stavljam opet koru. Blago samo pritisnem i opet stavljamo maline preko kore. Opet stavljam krem. Krema baš ima dosta, tako da slobodno možemo da stavimo onako da bude baš bogato. Stavljam treću koru i sad po želji ako vi želite da stavite još jedan red malina, ukoliko ne, ne mora, dovoljno je ovako, a ja uvek stavim i na ovaj zadnji red, treći. I posle stavim vrlo malo fila i onda stavim šlag i to je to. Možete da stavite slatku pavlaku ili neki krem šlag, može i samo ovaj krem da ostane odozgo. Evo, stavila sam malo fila preko malina. Sad torta ide na hlađenje na sat i po, 2 u frižider, a onda ću da umutim možda slatka pavlaka, znači po želji, i onda se vidimo kad je budemo degustirali. Evo, torta nam je gotova, ohladila se 2,5 sata u frižider, ja sam samo umutila šlag i stavila, malo okrasila. I sad ćemo da isečemo, stvarno je velika, teška je, baš je ima. I evo, sad ćemo da isečemo jedno parče da vidimo kakva je. Ja znam, zato što je pravim već nekoliko puta sam je pravila i ovo je jedna od najljepših torti za mene i moju porodicu. Evo kako torta lepo izgleda. Prelepa. Ukus fantastičan, verujte mi. Ovo je jedna najlepša torta koju ja pravim preko leta. Ona se topi u ustima, verujte mi. Torta je kremasta, sva je nežna. Verujte mi, ova torta uopšte nije slatka. Osvežavajuća je zbog malina, a i videli ste 6 kašika šećera, to je stvarno jako malo. Verujte mi, ovo je jedna predivna torta. Ja kako sam počela, ja ću cijelo parče da pojedem. Savršeno. Verujte mi, evo ja sam pojela cijelo parče. Ja ću sad da pojedem još jedno. Stvarno, ova torta je, morate da probate da osetite ovaj ukus. Toliko je lagana, uopšte nije slatka. Ma stvarno predobro. Moja porodica najviše voli maline i sve od maline, tako da ova torta je stvarno pun pogodak, pravo osveženje za ove predstojeće vruće dane. Ukoliko vam nije slatka, vi slobodno možete da dodate malo prah šećera kad mutite fil, krem i to je to. Ali ja stvarno nisam dodala ništa, ovo je sasvim dovoljno. Eto, nadam se da će vam se sviđa ova torta. Kao što sam rekla, ova torta se zove crveno zlato, baš zato što je jako bogata malinama. I eto, predivna torta, nije ništa teška, jednostavna. Običan patišpanj joj daje još veću slatkoću i draž ko voli te prave domaće kore. Pišite mi u komentarima i hvala vam puno što me pratite i što mi pišete divne komentare i vidimo se ponovo sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.